Stara, ovo je sitnica, kad se vidi kakva se, ti bi me izdala bilo kad. Da, slagala sam produkciju, poštovana produkcija, slagala sam vas da sam ostavila 200 dinara za nokte, da bih mogla da kupim sebi sve, da bih pratila samo jednu kutiju cigareta, a u stvari mi je taj novac pozavila Stara. Da bi kasnije došla da dam 4 pomoranđe, gledala je pola sata i kažem, devojko piše 99,58, daću ti još 100 dinara. Gleda, ovako kreće oči, ovo je 100 dinara. Nisam ti ni tražila. Vratit ću ti još 100. Miki kaže, ja mu kažem da je još minus 100 dinara. Da mi okreće oči, kao za hranu. Svi mogu da potvrde ovde da je sebična kada je hrana u pitanju. Da Vojke ne sme ništa da da bez nje. Meni je doduše jedno kao kečap, mora Zaru upravo da pita. Vojke je super momak. Da je ostala Ognjene još 20 sekundi, pobacila bih one pomoranđe, mislim da bi odletele do kuće, a ne do ulice Pomorka. Što nisi to uradila? Mislim, van svake pameti, sebičluk, ja takav nisam videla, isto tako za mikrofon. 2 minuta držiš sa strane mikrofon, Miće i ja uzimamo i Razoricu Brunslik obožavam, ljudi će videti i utorak zašto je ovim putem i pozdravljam. Da bi ti na kraju rekla, znala sam pesmu. Budi iskreno kad ti nisam znala. Nisam rekla da sam znala pesmu. Ženo, šta se dešava u tvojoj glavi? Vidiš šta je rekla. Evo, ja sam sedio. Ne, zbog je otim u stani, Mane. Da, zbog je otim i mikrofoni da si znala pesmu. Ne možeš ti da budeš dokada. Jeste sramoten za pevačicu da ne zna tamo gde si ti. Od Zorice Brunslik, jedan od njenih hitova koja je obeležila njenu karijeru. Evo i Banez na svi znamo. Ostave refre. Tamo stanuje mi duša, hranjena duša, željne ljubavi. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša, i sve je moje, tamo gde si ti. Ja čuješ, Staro? Ja čuješ? Priznaš, nisam dala, uzela bi ti produkcija drugu pesmu. E, nisam znala pesmu, ali nisam naučila. A ne, gledala si kao da su ti stavili kilogram izmeta pod nos. Jel, pusti se ti, da? Nisam naučila. Ali nebitno, čekaj sad. Evo sad, još sam promukla i znači, došla je pesma, došla je pesma, ja sam gledala koja ovo pesma, nisam iskreno, refren, aj, Đene, Đene sam i znala. Ali strofe stvarno nisam znala i rekla sam ne znam pesmu i Mina kad je rekla ne znam pesmu, oni su joj prebacili pesmu. Ja kad sam rekla ne znam pesmu, Mića i Miljana su došli, ne znam, možda... Miće i Miljana su došli posle Minu Kipo, ti si stavila devojko ovde, izvini. Uzeli su mikrofon, popili su se na sto. Znači ovo je mikrofon. Počinje pesma. Ona stoji ovako minut, kaže ko je ovo pesma, mi pevamo. Tamo gde si ti, ona okreće mikrofon, drži ga minut ovde. Mi pevamo, prilazi Mića, uzima mikrofon i ona se penjemo da stoji pevamo. U čemu je problem? Znači nije, ne Đene, Đene, nego nisi znala. Nije ti bila na vidinku, nisi ti znala koja je pesma. Nemoj da lažeš. Potpuno normalno. Brojke ti da si znala pesma. I posle me ljudi, pošto su videli... Pa i su tako pevači. Moljaka je u produkciji ovde da se pusti njihova pesma. Izvini mi ću da pevaju na žurci. Moljaku, mene bi bilo sramota da sam tako dobro pevač, da ja molim da pevam i da mi puste pesmu. Vojke ne traži, pa u produkcija pusti pesmu. Naravno da produkcija može sada da se bojka sa njihovim psihama labi i da ne pušta zato što insistira. Ako ne insistira, dobije. Kao slaba, kao i Vojke. Ja čekam da ti završiš da kažem dve reči. Pa ne možeš da lažeš. Kad god slažeš, prekinut ću te. Okej, kako god hoćeš. I u suštini, da, refren sam kao i znala. Ne, nisi znala. Ne, nisi znala ni refren. I onda, pošto su ljudi videli da pevušim ja taj refren, onda su me pitali, pa dobro, što ne uzmeš da pevaš, uzmi mikrofon. Ja sam rekla, neću da uzimam mikrofon, ljudi su se popili na sto, neću se peniti. Popili su mi Miće, Mina. Da uzimam mikrofon, pa da. I, brate, što bi ja sad uzimala ljudima mikrofon kad su vode? Od Zagina žurka valutom komotima mikrofon, pevam ja. Što nisi uzela mikrofon, ja sam rekla neću da uzem mikrofon kad su ljudi već uzeli mikrofon, popili se da pevaju, to je to. Ja ti je ovde. Mikrofon, okej, možda sam mlade tu kada rekla. I to je to u suštini. Ja posle nisam rekla da sam znala pesmu jer i dalje ne znam, znam samo refren te pesme i to je to. Ne znaš ni, hajde otpeme refren. Miljana! Hajde otpevaj! Evo sad sam ja otpevala, sam ovi otpevaj, pusti je Mić, otpevaj! Ne mogu ja posle tebe, ne mogu tako dobro. Pa otpevaj refren! Ajde, ajde, ajde! Da mogu da mora ritam. Tamo gde si ti, tamo stanuje mi duša, ranjena duša, željna ljubav. Milane, ne dobaci joj!
tako da... Evo, Mila nije do sada dobacila. To je to. Ma nisi fe, pitati ću Luka, evo što sad ne zna. Pošto ja nisam... Bore, sluša mi za pesmu. Pošto... Kad si ti okrenuo glavu, zastala je. Ja sam u prodavnici uzela, ne znam, uzela sam... Da, a pošto sam ja u prodavnici uzela jabuke i pomoranđe i odjednom toga nije bilo verovatno, nisam stavila u... ovo, kako se zove, u korpu ili šta god. Dobro, moramo se šaliti, ovo pitanje traje predugo. To je za miće bilo koji ne jede ništa drugo osim toga. Ja sam se pogubio. To je bilo za miću koje ne jede ništa osim toga. Ja je falilo 200 dinara, rekla sam joj daći 200 dinara. Samo da mi daš te pomoranđe čuvene. I molim je za te pomoranđe. Dođem pa pomoranđe, ono 4 pomoranđe. A kaže vam puno kesa pomoranđe. Ženo, Božja, ja sam ti obećala da ću ti pomoranđe dati. Stala si, gledala si u onu kesu. Zato što je bilo više pomoranđe u kesi. Kao da sam ti izme svinala nosu. I ovo 100 dinara, ja kažem, devojko pogledi cenu opštom, pa na ovom posljednici. Ne, ovo, ne, rekla sam ti ovo 200 dinara. Ja ću ti vratiti 200 dinara da mi pozivim. Nisam ti pa, jesam ti tražila posle da mi vratiš 200 dinara. Pomoreća bi letela, ne do ulice poruka, nego to prvo. Jesam ti tražila posle da mi vratiš pare, Miljana. Jesi me dobro zna. Jesam sa tobom delila ručak pre neki dan, Miljana. Jesi. Zato što mi je Mina dala, nešto si ti htjela da mi daš. Ne, nije tačno, nije tačno, ostalo je za tebe i za Minu da jede. A Mina je meni dala njezdjela, ostalo je za tebe i za Minu da jede. Kad si mi tražila da ti odvojim malo ručku, odvojila sam ti, onda si to pogledala, ko smrdljiv sir si ostavila tamo. Šta pričaš ti? Ja sam pojela piletinu, matu i Tanja. Ne, a prošle nedelje kad sam pravila piletinu. Ja sam cijela ovdje jela, a Mina mi je dala. I tad isto nisi htjela da jedeš. Okej, moramo završati, okej, idemo dalje.